Ukrajinske trupe su dobile uputstva kako da organizuju nuklearnu katastrofu u nuklearki Zaporožje, tvrdi vojni analitičar Viktor Baranec. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije, oko 6 sati ujutru, ukrajinske trupe su se iskrcale na 3 km od nuklearne elektrane Zaporožje. Dve diverzantske grupe od oko 60 ljudi pokušale su da zauzmu nuklearku. Desant su zaustavile jedinice Nacionalne garde i oružanih snaga Rusije. Nakon toga, ukrajinske trupe su počele da granatiraju mesto gde je trebalo da stigne misija Međunarodne agencije za atomsku energiju radi pregleda nuklearne elektrane. Kijev je pokušavao da poremeti rad komisije Međunarodne agencije tako što je organizovao desant vojnika i pojačavao udar artiljerije. Viktor Baranec kaže da će Ukrajina svim sredstvima pokušati da poremeti rad specijalista u nuklearnim elektranama, jer joj nije isplatljivo objektivno informisanje javnosti. Da se Kijev nije plašio i da mu je bio potreban rad Međunarodne agencije, obezbedio bi ove ljude i ne bi slao diverzante. Tamo imamo ceo bataljon koji čuva objekat. Stiže komisija i tu će ostati pod zaštitom oružanih snaga Rusije, rekao je Viktor Baranec. Prema rečima pukovnika, diverzantska grupa je imala konkretan zadatak, da napravi nesreću na stanici kako bi ometala rad misije. Zato je vojska posebno obučena i objasnila šta tačno nuklearnoj elektrani treba da se stavi van pogona. Postoji mnogo opcija da se izazove katastrofa. Ukrajinci su očigledno kompetentno konsultovani. Sletanje je imalo za cilj da se cela nuklearna elektrana onesposobi i da proključa. Bio bi dovoljan bar jedan blok da se onesposobi, pa da se tamo pojavi još jedan Černobil. Ukrajina ima specijaliste za nuklearnu energiju. Rekli su vojsci sve, gde da slete i šta da pokvare. Međutim, ovi planovi nisu ostvareni. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije, cela ukrajinska desantna jedinica je likvidirana, ali se nastavlja granatiranje od strane oružanih snaga Ukrajine.